Ovaj? Ovaj? E sad gledajte šta treba raditi. Čije jaje bude pobednik, ajde kucajte se prvo. Jedno. A drvena jaja! To sam teo samo da proverite, jaja su drvena da se ne uplašite, da će da se razbije pa muća pa... Dakle ovako, tamo, vamo, onamo i... Osim neću, a? Vamo tamo, jel? Oni će sada da vam pokažu šta treba da se uradi. Stanislava. Provednik lagano samo. Znači ovako, poređat ćemo, svaka ekipa će se takmičiti na vreme. Da bi ubrzali s vremenom zbog toga što su rekli oni tamo neki da će da pada kiša. Onda ćemo ići, poređat ćemo svaku ekipu ovde. Po dve ekipe će se takmičiti. Vidi, prođeš s ove strane, pored tobogana, ideš iza oba dva, ne idem na tobogan. prođeš kroz tunel, pa čekaj, prođeš kroz tunel, vratiš se vamo, gore i dole. Svaki od vas, slušajte me ovamo, slušaj vamo. Marko, ovako, znači kad se budete poređali, prvi koji bude bio u vašoj vrsti, ide, krenite. Sa jajetom u kašici. Pa tamo skroz do kraja, Stanđe, skroz do kraja. Ne. Ima tunel, pa prođeš kroz tunel. Ne tu, ne tu. Ispred dinosaurusa. Nije loše. Ajde, ide za njima snimaj. To je video. Gore, sad ne moraš ti gore, njih šalji gore. Gore. Gore,